Iz Ciriha imamo izveštaj o Svetosavskoj akademiji učenika dopunske nastave na srpskom jeziku, a na telefonskoj vezi imamo učitelja gospodina Sašu Tanaskovića. Dobar dan svim gledalcima emisije Dijaspora uživo i veliko mi je zadovoljstvo što nam dajete priliku da pokažemo i prikažemo šta mi to radimo u Dijaspori. Zapravo, minulog vikenda u centru Ciriha u sali Volkshausa proslavili su savidan učenici dopunske nastave na srpskom jeziku profesora Dragane Dimitrijević i Saše Tanaskovića. U prepunoj sali roditelja đaka i predsednika srpskih i švajcarskih prosvetnih vlasti 254 učenika priredilo je nezaboravan događaj i doživljaj za sve prisutne. Scenografija, kostimi, izuzetno izvođenje učenika, njihovo poznavanje srpskog jezika i istorije srpskog naroda dalo je pečat premijerno, dakle, predstavljene dečije predstave Sveti Sava kroz istoriju. Svetosavskom himnom otvorena je tradicionalna dečija akademija, a zatim su mališani igrom, pokretom i rečju dočarali Srbiju i bogatu srpsku istoriju. Učenici su na kraju poručili da je očuvanje vere, korena tradicije i običaja, predata u prave ruke, a da istoričari pišu o prošlosti, a da deca u dijaspori pišu i grade našu budućnost. Pored mene je učenica petog razreda Anastasija Knežević, koja bi da pozdravi sve vaše gledalce, a posebno svoje vršnjake. Evo da je čujemo. Blago nama, mila deco, kojima se daje da i u tuđini pribiramo znanje, gde s jezikom mile majke svaku vrlost budi, gde se učimo da budemo i Srbi i ljudi. A, sjajno, Anastasija. Kako si, jesi dobro? Halo? Da? Jesi dobro, dušo? Jesam. E, je li ovo prvi put da si pričala za televiziju? Jeste, prvi put. E, baš mi je drago, sjajna si. Koliko godina imaš? Imam 11. E, samo tako nastavi, pozdravi sve svoje drugove u školici i javi se još po neki put. Super si ovo izvela. Hvala. E, li imaš nekog da pozdraviš? Imam čitav razred, moju mamu, tatu i naravno mog učitelja Sašu Tanaskovića. E, hvala lepo, čujemo se i gledamo se. Doviđenja. Doviđenja.